karakteristika grada, kancelarije za lokalne ekonomske, ali i sportskog centra. Tako je. Evo sad ću da vam kažem. Prvo, Sajam sporta zadnji koji je bio, ja sam bio tad na prvenstvu države u hali sportova i prišao mi je trener iz Zrenjanina, on je predsednik sportskog saveza Zrenjanina, kaže nešto, zašto, kaže, niste bili, pa svi su se, kaže, Pirot, gdje su Pirotjanci, niko nije došao. Došli smo u jednoj fazi da se uopšte ne hvalimo, da ne idemo ni da prijemo priznanje, ali da puno radimo. Ono gdje je sportski centar napravio iskorak, a nije naš posao, naš posao su pre svega održavanje objekata, ali se mešamo u sve, to je, moram da kažem, slobodno dobro za cijel grad, je pisanje tih projekata. Mogu da kažem da slobodno smo mi jedina ustanova, pored opštine, koja ume sama da napiše projekat, prvo da izabere dobro, da ga napiše, da konkuriše i da ga realizuje. Taj kapacitet, osim kancelarije... Ali dobije i da realizuje. Da, nema niko. Znači, to slobodno mogu da kažem i mi se time ponosimo. A verujte mi, to radimo bez para. Znači, omladinski stadion, klizalište, pitch tereni i sada ovaj adrenalin park, znači, mi ne dobijemo jedan dinar za to. Naše plate su, mogu slobodno kažem, vrlo slabe. U sportskom centru je prosjek negdje 35-40 hiljada dinara. Ovi sa srednjom školom imaju 25-26. A taj tim radi na dobijem, sada smo dobili još 300 hiljada evra. Napisali smo projekat za atletski stadion. Znači, ne samo atletske staze, nego atletska borilišta koji je preko potreban za školsku olimpijadu koja će biti u Pirotu. Nažalost, taj projekat nije prošao. I ajde, Pirotjancima objasnim tu celu priču. Znači, sve pare iz prekogranične saradnje se dobijaju, znači, iz Evropske unije, to su bespovratna sredstva. Taj omladinski stadion nije od poreskih obveznika grada Pirota, nego je pre svega zbog same opštine, zbog dobrih timova i zbog dobrih projekata, jer smo se takmičili sa drugim gradovima, te pare su stigle u Pirot. Da se napiše jedan projekat, verujte mi, to je stvarno... Ti projekti preko gradnične saradnje su projekti nad projektima. Ko nije pisao taj nešto? I od prevođenja, i greši se, moram da kažem, mi smo taj projekat sami prvi put napisali skroz i, nažalost, evo šta se desilo, opština Božurište sa kojima smo mi hteli da budemo, to odlična opština, morate imati dobrog partnera. Mi imamo odlične reference, oni tada nisu imali su izbore, nisu sklopili vlast. I nama je propao, pa smo tražili bilo kog, pa je upalo jedno selo, pored Montane, projekat je za mlade, a tamo je, u tom selu je prošle godine 70 godina. Tako da smo imali male šanse da prođemo i nije nam prošao projekat. Ali, opština je preko nas konkurisala, znači to moram da kažem, sa još dva projekta mi imamo dobre reference, do sad smo dobili skoro 1 milion evra, za adrenalin park i za školu u temsku rekonstrukciju. Adrenalin park je prošao, počeli su radovi, verujte mi, ne znamo... To ukupno koliko beše? 301 hiljada evra samo za srpsku stranu. Znači, za našu stranu? Za našu stranu i prvi put imamo veći iznos od Bugara. Dobro. To je odlično i tu se bije bitka. A u Temskoj šta će biti? U Temskoj nije prošao projekat, to je rekonstrukcija škole. Znači, rekonstrukcija škole, isto je projekt sličan kao Dojkincima, znači kapaciteti. Znači, od vaših projekata prošao je adrenalin? Adrenalin park koji podrazumeva znači, da se napravi jedan skate park ispred bazena, da se naprave, znači, jedna valovita biciklistička staza pored i temelj za veštačku stenu. Te veštačku stenu ćemo sami nabaviti jer je toliko bilo para, toliko su bili pregovori. I sada su krenuli sve te radnje, mi smo sa Vršecom, sa njihovim projektnim timom u stalnim dogovorima, već je bilo puno nervoza, oni menjaju svoj plan, to je proces koji stalno ide i verujte mi, nije bez problema, državni revizori su nas, samo za omladinski stadion i za ovo klizalište, bili su tu, mesecima su bili, i verujte mi da su na kraju, bili su tu razgovori, maltene, 8 kafe, 6 smo imali, znači, do 2 kafe su kontrolisali negde u Domu kulture, nisu isfakturisali tih 8 kafa koje je bilo, idu, stvarno je to jedan veliki orman dokumentacije, puno živaca, puno znanja i mogu slobodno kažem, to je naš treći projekat već koji mi radimo. Ovaj put normalno, uvijek je tu kancelarija da nam pomogne ako nešto za škrip, jer se stalno menja. I jedno stela, mogu slobodno kažem da smo se već osamostalili i to je, mislim, jedan benefit i za opštinu, da takvih institucija koje apliciraju i sami pišu projekte, znači, što više da privučemo pare, mislim da je to najvažniji posao za opštinu i mislim da smo mi tu prvaci Srbije.